Do kraja meseca očekujemo da i deo korita Nišave, nekih 800 metara, bude regulisan, jer došlo je do erozije tla. Nišava je počela da, znači, zašla je u poljoprivredno zemljište privatnih fizičkih lica. Prema tome, treba to korito vratiti nazad, odnosno reku Nišavu vratiti u svoje korito koje je bilo i zaštititi bedemom poljoprivredno zemljište naših meštana. Samim tim obezbediti da i ako dođe do naredne povećanog nivoa vode ili bujičnih voda u Nišavi, da to bude zaštićeno, da opet ne dođe, jer sada je kritično. Ako dođe sledeća bujica, može da se izlije u privatne kuće. I sad govorim o onom delu Poljske Ržane, na ulazu u samo selo iz pravca Pirota, i znači tu u tom delu je najkritičnije. Treba zaštititi taj potez.